Član kriznog štaba, epidemiolog Branislav Tiodorović, kaže da Kinezi uveliko pripremaju i ispituju vakcinu koja će biti otporna na sve mutacije koronavirusa. Tiodorović također ističe da kada je reč o Omikron soju, izveštaji pokazuju da su vakcinisani višestruko zaštićeniji i kada preti novi soj. Dejstvo lekova u borbi protiv koronavirusa nije konačno rešenje, smatra član kriznog štaba epidemiolog Branislav Tiodorović. Konačno rešenje je, tvrdi, uvek vakcina. Vakcina je ta koja će, naglašava, obezbediti duže zaštitno dejstvo da ljudi budu bezbedni. On je naveo da su Kinezi objavili da prave vakcinu koja će imati dejstvo prema svim vrstama koronavirusa i naglasio da bi bilo izvanredno ako bi to uradili, ali da treba sačekati ispitivanja koja, kako kaže, nisu tako jednostavna. Treba ispitati ne samo koliko stvaraju antitela, nego da li stvaraju i neke neželjene efekte, da li ima reakcija. Ima osnova da to bude dobro. Oni su i napravili vakcinu od celog virusa, jeste mrtav virus, ali je ceo virus u pitanju, rekao je Tiodorović za Blic. On je dodao da podaci pokazuju da su u onim zemljama u kojima se suočavaju sa novim sojem višestruko zaštićeniji oni koji su vakcinisani. Dakle, vakcina je jedino rešenje i pravi put. Apelujem još jednom da se ljudi vakcinišu, rekao je Tiodorović.